Vi ste ljudi, evo nas ponovo Jaki Channel. Danas ćemo raditi zezanje. Prvo je gašu. Počni. Neke, gas. To bi lako. Jebot. Daj potrgaj još bajs. Gas. Što jebot, sad dimi. Košnica! Nemoj prednju samo. A stisni zadnju! Imam! Stisni do kraja pa što vidiš šta ne koči. Ajde do kraja stisni. Ne to. Idiote. Ajde sad ti. Neka bro. Sad ja ljudi. Evo sad Marin. Tun, tun, tun. Ima dobar šal. Od name. Pade. Evo tamo neki ajno moje sestre, Dora, marš odavdje. To je to. Da. Izdu majkinu više na mene. Pade. Evo ti krv. Evo kad čovjek pao. Ne, da. Možda sigurno. Amo evo kad ja ću trčati za njim. Dara, makni se. Ne radi kočica. To bi bilo to, doviđenja. Nije još. On ima piskasti šal. Ima dobar šal. To je to za epizodu. Ugasi. Čekaj kako se to gasi. Di se to gasi? Evo crveno. Ajde zdravo. Di je? Ovo?